A mi ostajemo negde vezani za konje i prirodu. Da, slične pejzaže, a uz to i čist vazduh, prirodu, mir i spokoj, prijatne temperature i usred leta, noći malo prohladne, ali prijatne za spavanje. Sve to već sada zvuči kao idealan poziv za letovanje, a tek smo počeli o tome da pričamo. Da, naravno, govorimo o planinama, to je nešto za čime turisti sve više žude u poslednjim godinama, a za ovu o kojoj pričamo kažu da je od prirode satkana, što nije ni čudo, jer zaista nudi raskošne prirodne lepote, a divljina i netaknuti predeli prosto vas okupiraju. Ako niste pogodili, reč je o Staroj planini, lokaciji koja je zabeležila najveći rast među turističkim mestima u odnosu na maj prošle godine, a u tome nam pomaže Goran Karadžić, direktor SP Resorta Stara planina. Dobar dan, dobrodošli u jutarnji program. Je li Stara planina lepša leti ili zimi? Kad je vi preporučujete? Pa ja je stalno preporučujem, ali u svakom slučaju nekako mi je lepša leti zato što mnogo više može da se vidi. Ja sad dolazim sa Stare planine i mogli smo da vidimo u vremenskoj prognozi da je tamo 13 stepeni, zato je meni ovde malo vrelo. Pokvarili ste mi pitanje, seo sam da pitam, gledao se da su zapamtili onu 13-icu sa mape, svuda drugde 20 ili preko, a tamo 13. Zajedničkim snagama, zajedno sa vašim kolegama i koleginicom Biljanom, faktički smo napravili to da se nalazi i ta temperatura sa Stare planine, a ona je dovoljno velika i dovoljno lepa da stvarno treba znati i taj podatak. A po ovim vrućinama i vrelinama u gradu, normalno je da ljudi krenu ka planinama, a Stara planina... Da, ali ne idu na Staru planinu da predstavimo i druge lepote, ne idu samo zbog temperature, ne idu samo zbog rashlađivanja. Šta je ono što se leti vidi od biljnog i životinskog sveta, što leti ne treba propustiti, od kulturno-istorijskih spomenika, zbog čega je Stara planina dobro odredište za leto 2019. Pa ovako, na našim obroncima su lokaliteti takvi i lokalne samouprave, ima ih mnogo, jer Stara planina zahvata 115.000 hektara, tako da imamo od Pirota, kad se krene ka Staroj planini, imamo toliko manastira da zovemo Srpskim Jerusalimom. Znači, istorijski gledano, toliko toga može da se vidi i u Knjaževcu, Pirotu, Nišu, Zaječaru, znači Dimitrovgradu. O kulturi isto ne bih da pričam, znači toliko je prožima kultura u tom delu Srbije, zajedno i sa našim komšijama, pre svega s bugarske strane, ali i Rumuniji sve više dolaze i na Staru planinu. Tako da iz celog sveta dolaze ljudi. Ali opet, evo, spominjemo floru i faunu. Da kažem, iz Engleske dolaze ljudi da proučavaju leptire. I slikaju ih jednako... 116 vrsta leptira piše da je. Eto, endemskih vrsta dosta ima i što se tiče biljaka i što se tiče životinskog sveta. Stara planina je jedno od retkih mesta u Srbiji gde možemo i dalje videti divlje konje, na primer. Tako je, ali... Onda neke autohtone sorte goveda. Tako je, ali u svakom slučaju toliko su pitomi, toliko valjda... Sve je na Staroj planini domaćinski srpsko, onako pravi užitak, pa valjda i te divlje životinje, pa i mrki medved koji se vratio. I onda prosto ima čovek užitak kao da je sa prirodom. U tim šetnjama stvarno to može brzo da se vidi, a i oni su naviknuti, prilaze ljudima, uzimaju i nešto da pojedu. Naravno, divlji su, ali s druge strane, pitamo se... Pa, slika se za selfie. Leptir u redu, neka priđa. Ajdete ovako da postavimo stvari. Neka naši gosti i ljudi koji dođu na Staru planinu ne prilaze njima. To je možda pametan savjet. O kolikom broju gostiju govorimo ovog leta, kako je interesovanje i ko je sve odlučio da isproba sve ovo što smo mi, o čemu smo govorili? Kad je državni menadžment na čelu sa mnom preuzeo resort na Staroj planini, krenuli smo sa jednom pravom domaćinskom srpskom pričom i vrlo brzo smo ostvarili rast, dobiti, ili ti ovako da kažem, do 2015. imali smo gubitke. Naša država je gubila na Staroj planini, od 2015. počinje rast dobiti i svake godine u odnosu na prethodnu to je raslo po 3 puta. Sad govorite ukupno podacima i leti i zimi ili su to... Ukupno, ali ono što je moj cilj i celog menadžmenta na Staroj planini bio da upravo periode između sezona koje su sjajne, i upravo ste i rekli da imamo najveći rast u državi Srbije od svih turističkih mesta, ali nam to nije bilo teško. Mi imamo prosto
potpunu podršku i pomoć od strane države i svih relevantnih ustanova, od predsednika države koji je pre mesec dana bio i s kojim smo se dogovorili mnogo toga i mnogo toga će se pokrenuti i samim tim ne samo u turizmu nego ceo privredni rast će rasti na jugoistoku Srbije. Ima li dovoljno kapaciteta za smeštaj turista? Znamo da to ne da bude problem. Mi ukupno sa seoskim domaćinstvima imamo 2000 smeštajnih jedinica. U našem rizortu, pošto imamo tri hotela, pored najboljeg hotela, slobodno mogu da kažem, i u regionu, hotel Stara planina, gde može da boravi oko 500 turista, imamo još dva hotela koja smo otvorili, preuzeli od naših, da kažem, prijatelja iz države. Jedan je hotel Babin Zub, a drugi je Planinarski dom. Tako da ukupno mi imamo 700 smeštenih jedinica, ali kažem, sve ukupno je to 2000 smeštenih kapaciteta, ali vrlo brzo će to rasti, jer svi pokazatelji jesu takvi. Sve više se traži krevet više. A hteo sam da kažem i to da u međusezonama, koje jesu problematične svima, mi nudimo kongresni turizam, nudimo team buildinge i to je stvarno tako. Dođe čovek, odradi ono što treba da odradi, ali i dobro se odmori. Na Staroj planini je to onako baš upečatljivo. I svi nas hvale baš zbog toga, jer desi se da firma počinje rast, produktivnost, ali nije ni čudo. Na svežem vazduhu, odlična voda, vrhunska hrana, srpski stolovi i sve ostalo. Da, zbog svega toga hvala, ono zbog čega su kudili do pre nekoliko godina jeste put kojim se dolazilo do skijališta, odnosno do Stare planine. Promenjeno je, da li dovoljno da vas više nekude? Uvek ću to spominjati, jer ljudima je to ostalo, pa i meni upečatljivo, kad sam dolazio 2015. to je bilo očajno. Ali u svakom slučaju, nov je put. Sva tri putna pravca su sređena. Evo, trenutno se mi ne revitalizujemo tako što samo udarne rupe popunimo i to je to. Mada to inače se dešava u planinskim centrima, jer prosto nije to tako lako odraditi. Ali mi cele deonice radimo. Evo, trenutno na Staroj planini se rade deonice puta. Tako da i ono što je napravio zub vremena, to je, ajde da kažemo, protekla zima, voda čini svoje, sneg, so, cele deonice se prosto rade, nove su, novi asfalt. Zajedno i bezbedno je jako bitno, jer sam gledao pre nego što sam došao ovde priču o bezbednom putu i bezbednom saobraćaju, tako da stvarno je bezbedno sa svim oznakama, to je znakovima na putu, tako da je prava priča. I činjenici da i put predstavlja deo godišnjeg odmora, tako da i to treba da se... Moram ovo da kažem. Dogovor je sa predsednikom i vladom Republike Srbije da čim se završi koridor 10, a on će vrlo brzo da se pusti, kad kažem to, mislim na istočni krak koridora 10 ka Bugarskoj što ide, to je taj da kažem ka Pirotu, počinjemo novu deonicu ka Staroj planini, tako da većim delom će se ići autoputem i koridorom, a onda kad se skrene sa koridora do vrha našeg, to je do hotela na 1500 metara nadmorske visine, gde se i nalazi rezort, stizaće se za 38 kilometara, a to je za 40 minuta bezbednim novim putem. To je znatno skraćenje i ubrzanje puta. Hteo sam samo za kraj da vas pitam kako stojite sa pripremama za zimsku sezonu. Kako ste nam rekli, za vas je letnja manje više već okončena i pripremate se za zimu. Tako je. Odmah razmišljamo o zimskoj sezoni. Ona nam je i udarna, ali nije ni čudo. Imamo odlične staze, skijališta, kao i svi mi ostali radimo svoj posao na pravi način. Tamo je jedina gondola, tako da neke nove sadržaje ćemo ponuditi svi zajedno i za zimsku sezonu. Tako da već sada će krenuti, ajde da kažem, od avgusta kreću rezervacije, pošto mi inače našim gostima i svim ljubiteljima Stare planine nudimo posebne uslove pred taj pred-checking. Ali u svakom slučaju za to se ne brinem. Mi trenutno imamo, vi ste pročitali cifru od 40.000 noćenja, mi trenutno smo na cifri od 50.000 noćenja, a evo, završavamo tek jul, a poređenja radi, u celoj prošloj godini smo imali oko 60.000 noćenja. Tako da ovih 10.000 noćenja, i sada zatvorimo hotel, da otvorimo za zimsku sezonu, odmah ćemo postići. Znači, znamo da će biti još bolja godina. I prednost Stare planine koja je konačno iskorišćena je što nema zapravo udarne sezone, nego je cela godina sezone i cele godine je zgodna za dolazak turista. Ko je propustio leto, evo, već nek počne da se sprema i da jesen ili zimu provede na Staroj planini. Hvala vam najlepše što ste bili gosti. Vidimo se na krovu Srbije. Hvala.